sorry. Mm. Yeah. I believe. Yes. Kraljina Instagrama. Čala moja kraljina. Kraljina. Kaže Čala izbacio sliku sa mnom na Instagramu. Joj, to su milijon komentara. Pa sam pa si videla? Car, car moj Čala. A ovo me je baš iznenadio. Dobro. Znam, celo tu tešku priču pre toga, pa zbog toga. Da se konačno uporavio. Da, ja znam celu priču. Tako da mi znaš, ono, kao odjednom... Ali jebi ga, valjda mu trebalo, razumeš? Nije on više mogao. Da su bili lepi za novu godinu i to...